ostvarenje tog zlatnog sata, kada vi kad ste kod kuće, beba odmah ide kod vas na grudi, u retko kom porodilištu je to kod nas moguće. Prisustvo partnera je neprocenjivo. Nisam željela ni da se odvajamo od starijeg deteta. Kako da se odvojimo na 4 dana, do tad se nismo odvajale. Kada smo izašli, ja sam plakala što meni niko više ne može da uzme bebu. Niko neće da mi otima dok ona sisa što se dešavalo u porodilištu. Po mom mišljenju je hrabra žena koja je bila u porodilištu, doživjela neku vrstu traume, zatrudnila je ponovo i vraća se u to isto porodilište. Rekla sam, ali ja ne želim epizotomiju, da bih dobila komentar, mora prvorotka si i cap. Dobrodošli u još jednu epizodu Meri Sutirog podcasta. Hvala vam mnogo što gledate emisije. Ukoliko želite da postanete deo zajednice, molim vas se subscribeujte na ovaj YouTube kanal i podelite video sa svojim prijateljima. Vidimo se za nekoliko trenutaka. Dobrodošli u Meri Sotirov podcast. Zdravo svima, moje ime je Meri, a vi slušate i gledate Meri Sotirov podcast. Tema današnje emisije je prirodni porođaj kod kuće, a moja gošća u studiju je Dula, savjetnica za dojenje i mama Bojana Šćepanović-Pantić. Zdravo Bojana. Zdravo. Bojana, hvala ti što ćeš podeliti danas svoje iskustvo prirodnog porođaja kod kuće. Znam da te deca čekaju, hvala ti što si uspela da izdvojiš vreme i da dođeš. Bolje vas našla. Prvo me zanima zašto si odlučila da se porodiš kod kuće. Pa mnogo je tu razloga. Pre svega traumatičan prvi porođaj, slobodno mogu da kažem. Zbog određenih intervencija koje se kod nas još uvek sprovode rutinski, a koje su već u naprednijim medicinskim sistemima, neke su čak i zabranjene, a neke se ne preporučuju osim u posebnim slučajevima. Zatim, ostvarenje tog zlatnog sata, tako se zove, kada vi kad ste kod kuće, beba odmah ide kod vas na grudi, u retko kom porodilištu je to kod nas moguće. Zatim, prisustvo partnera koje kod nas generalno na nivou zemlje, od kad je krenula epidemija korone, zabranjen. Jednostavno prisustvo partnera je neprocenjivo. Ja sam željela i na prvom porođaju da muž prisustvuje, međutim 2 nedelje pred moj porođaj su krenule mere zbog korone i jednostavno samo su zabranili tada posete. Zatim nisam željela ni da se odvajam od starijeg deteta. To mi je bilo isto sad, kako da se odvojimo na 4 dana, do tad se nismo odvajale. Tako da eto, to su neki od razloga. Kako su tekle tvoje pripreme za porođaj? Da li postoje razlike u pripremama za porođaj u porodilištu i za porođaj kod kuće? Postoje. Prvo, generalno postoji dosta priprema za porođaj, što školica, roditeljstvo u okviru kojeg se prolazi priprema. Također pri nekim porodilištima i domovima zdravlja postoji priprema za porođaj. Određene dule drže pripremu za porođaj. Postoji dosta literature, neka je prevedena, najbitnija je prevedena zapravo na srpski jezik. Imamo i neke naše domaće knjige baš o porođaju, ali bitna je priprema u skladu sa tim gdje odlučimo da se porađamo. I sada za porodilište naravno da se pripremite i za određene intervencije kada se rade, koja su vaša prava na porođaju, šta možete da tražite, šta treba da radite ukoliko se desi nešto neželjeno i tako dalje. Kakve su prakse u datom porodilištu, obavezno, nisu sve iste. A za kućni porođaj to ide malo drugačije, uglavnom ili idete na pripremu kod babice koja će da asistira na porođaju ili kod svoje dule, ili pak se obrazujete iz te literature koja se odnosi na kućni porođaj, ali to nekako teče drugačije. Također, ukoliko prisustvuje partner, kod kuće uglavnom uvek prisustvuje partner, i on mora da zna da ne bude sad, da se on uspaniči zato što se dešava nešto što je sasvim u redu, ali nije znao da je to u redu, znači mora i partner da se po tom pitanju obrazuje, idealno da prođu zajedno kroz pripremu za porođaj. Tako da, eto, postoji više dula koje rade pripremu i babice rade pripremu za kućni porođaj, pa bih eto istakla da je to bitno. Gde god odlučite da se porađate, bilo to konkretno porodilište ili kuća, u skladu s tim se pripremajte, jer to je bitno. Da biste jednostavno što više znate, spremniji ste, znate šta da očekujete i znate kako ide taj normalan tok. Kako je krenuo tvoj porođaj kod kuće? Zvanični termin je bio na moj rođendan. Međutim, dan pred, mi smo bili na sajmu knjiga porodično. Otišli smo da bih ja to se kretala, šetala,
to je jedno od saveta kako da krene porođaj, pa šetajte. I meni su tu noć krenule kontrakcije i ja sam javila našoj duli da su krenule, javila sam babici porukom da su krenule, ali neće to još, to su blage, na pola sata, ništa strašno, mogu da spavam sa njima. I dula je došla ujutro, smo mi mislili to je to, ja sam drugorodka, to sve ide brže. Međutim, negde oko podneva su stale. Znači, od pravilnih na 10 minuta samo su stale. I ovaj, mi smo sve pokušali, ajde da šetam, topla kupka, tuširanje, ma ništa. I to se tako prolongiralo 3 dana. Krenu kontrakcije, stanu, celu noć ništa, ujutru krenu, ona dođe, stanu, mi je ispratimo kući da bude sa svojim decom. I tek 4. dana su stvarno, stvarno krenule, tad je babica došla da me pregleda, da pogleda samo, da posluša bebu, jel sve u redu, međutim sve je bilo u redu i ovaj 4. dana sam se porodila. Samo bih istakla da to nije, sad to zvuči strašno, u porođaju je trajao 4 dana, ali zapravo je trajao samo taj 4. dan, od ujutro do trenutka kad sam se porodila. Ovo sve pre toga je bilo, kontrakcije na 10 minuta, na 5 minuta, sve super, ali to je podnošljivo. Ja sam mogla da šetam, da dišem, da jedem. Izašla sam u nekoliko baš dugačkih šetnji, penjala sam se u stepenice na 13. sprat i nazad. Vi to ne možete da radite kad je uznapred ovo porođaj, tako da nije bilo ništa sad strašno. Radije bih izabrala taj od 4 dana, nego prvi koji je trajao 6 sati pod indukcijom. To ne može da se poredi. Pomenula si dulu, ti si i sama dula. Koliko je tebi značilo da imaš svoju dulu tokom trudnoće i da ona bude i tvoja podrška na samom porođaju? Sve. Ivana je trebalo da bude dula i na mom prvom porođaju, a onda, pošto porodilišta primaju, pre korone su primala jednu osobu, ili otac deteta ili neko koga majka izabere, i onda smo se nas dve dogovorile, pošto je moj muž hteo da prisustvuje porođaju, mi smo se dogovorile, pa dobro, bilo bi bolje da on prisustvuje kao tata, ali ona bi mi bila podrška preko telefona. Međutim, kako se sve izdešavalo sa koronom, nije bilo toga ništa. I ja ovaj kad sam zatrudnila drugi put, ja i se javljam, rekao, hej, hoću da se porodim kod kuće. Tako da, izabrali smo nju kao i prošli put, jednostavno, ona mi je najviše odgovarala. Značila je sve, od podrške u smislu da vas neko potapše po ramenu, informacije, veza sa babicom, u smislu ja nisam imala to opterećenje da ja babici javljam preko telefona, bilo šta. Sve je ona javljala, osim tog, te prve poruke, krenuo je porođaj. Ona je javljala i kada da dođe i sve. Onda ona je tu generalno bila i za masažu i za tešenje i za, znači, sve. I tu je bila i za moju stariju ćerku i za muža i nekako onako, bukvalno sve. Ne bih mogla da se porađam, a da nemam i dulu i muža sa strane. Ivana Radić, tvoja dula, je bila gošća kod mene u podcastu, zaista predivna devojka. Pored Ivane dule, tvom porođaju je prisustvovao i tvoj suprug Bogdan Pantić. Bog i ja smo kolege sa fakulteta. Pored toga što je on master istoričar srednjeg veka, Bogdan je i legenda, humanista, čovjek sa ogromnim srcem i predobrom dušom. Od kad ga znam, on od uvek organizuje neke humanitarne akcije, molim te ga pozdravi. Šta je tebi značilo što je tvoj suprug prisustvovao samom porođaju? Sigurnost. Trebalo mi je da znam da je on tu. Njegova podrška tokom druge trudnoće, jer prvo, on me prvi podržao da postanem dula. Pa onda kada je shvatio da meni nije, da ja nisam načisto sa svojim prvim porođajem, on me podržao da ja to istražim, da vidim šta se desilo. Sa mnom istraživao zajedno, čitao, gledao snimke. Kada sam ostala trudna drugi put i kad sam izrazila želju za kućnim porođajem, on je prvo rekao, ja načelno nisam za to, ali hajde da mi daš vreme da istražimo, pa možda promeni mišljenje. I stvarno, posle nekih par nedelja gledanja snimaka, čitanja, mislim, ja sam sve to znala kao dula već, ali sam morala njemu da predstavim kako to izgleda, i njemu se ta ideja generalno dopala, i što će onda bude tu, i što nećemo da se odvajamo, i što će, eto, moći odmah da vidi bebu i sve. I onda smo rešili, ok, bit će kućni. Tako da on je u principu skoro sve vreme bio sa nama. Osim što je izveo ćerkicu u jednom trenutku u šetnju. I to je to. Meni je značilo da ga držim za ruku pre svega. Naravno, to je bilo i određenih vežbi koje smo radili zajedno, koje inače partner radi na porođaju. Reči podrške, priče, ali meni je najbitnije bilo da ja osetim njegovu ruku i da ga uhvatim za ruku. To mi je bilo sasvim dovoljno.
Istakla si da je jedan od razloga što si odlučila da se porodiš kod kuće i zlatni sat, pošto imaš iskustva i sa porođajem u porodilištu i kod kuće, da li možeš da mi uporediš ta dva iskustva? Pa prvo, zlatni sat, šta je zlatni sat? Zlatni sat je tih prvih nekih sat vremena kada se beba rodi, trebalo bi da provede na golim grudima majke. Zašto golim? To je kontakt kože na kožu da je beba golišava, da je mama golišava, jer beba u stomaku zna samo za mamin miris, mamin otkucaje srca. I njoj nekako rodila se odjednom drugačija, bila je u vodenoj sredini i sad je vazduh, diše, neko je dira, hladno je i njoj najviše prija da bude na mami, na maminim grudima. I idealno je da tada se desi taj prvi podoj, zato ga i zovemo zlatni sat. U tom zlatnom satu jednostavno mama i beba se povežu, beba osjeti sigurnost, opet osjeti mamin miris, otkucaje srca na njenim grudima i to je sve tako povezano i taj prvi podoj kada se inicira, to je to jednostavno. Mnogo lakše dođe do uspostavljanja dojenja, mami oporavak teče lakše i psihički i fizički, beba se osjeti sigurno pa i ona bude rasterećenija, nema neke nepotrebne tenzije. Tako da to je jednostavno na kućnom porođaju apsolutno svakom se dešava. A u porodilištima prije korone kako koje, ali tokom korone je postala praksa da odvoje bebu odmah, da se testiraju mama i beba, pa ako nemaju koronu mogu da budu zajedno. S tim što mi imamo neka porodilišta imaju kapacitete da mama i beba budu zajedno u sobi, neka nemaju, pa vam bebu donose samo na podoj, što jednostavno nije nerezono je sa mojim razmišljanjima i ja kao savjetnica za dojenje jednostavno i znam kako to utiče i na dojenje i na vezu psihičku između mame i bebe i nisam želela nikakvo odvajanje. Mnoge žene žele da se porode kod kuće da bi mogle da se porode u vodi. Da li si i ti imala takvu viziju svog porođaja? To sam želela i prvi put, međutim i kod nas zavisi, neko porodilište nudi tu opciju, neko ne. Znam da kod nas u Beogradu Zvezdara ranije nudila opciju porođaja u kadi. Međutim, opet zbog korone nema toga više. Međutim, kod kuće, da, može. Može, sad neko se odluči za bazen, on je na naduvavanje deči koji posle super bude da se deca kupaju u njemu, a neko ima kadu. Mislim, u našem slučaju mi smo imali kadu i moja velika želja je bila da se porodim u vodi. Zašto? Zato što voda inače blagotvorno deluje na žene tokom porođaja i tuširanje i obloge toplom vodom i kupka i sve. Međutim, sama ta tranzicija kada se beba rađa, mnogo lakše teče, iz maminog stomaka pređe u vodu, znači iz vode u vodu, pa onda na vazduh. Mnogo je lakše bebi nego odjednom na vazduh i to je bila moja želja. Međutim, ja sam se, kad smo došli do faze napona, toliko sam bila umorna da je babica predložila da ipak izađem iz kade, ja sam bila u punoj kadi. Malo, makar da se odmorim, ako ne, da se porodim van kade, ja sam je poslušala, jednostavno stvarno trebalo mi je da prilegnem, a ne da sam na sve četiri ili na dve, što sam i bila u suštini veći deo porođaja. Tako da smo mi prešli na fotelju i onda sam baš brzo nakon toga rodila svoje dete, tako. Bojana, ti si se prvi put porodila u porodilištu, a drugi put si svoju bebu na svet rodila kod kuće. Molim te mi uporedi jedno i drugo iskustvo, koje su glavne razlike po tebi? U prvom slučaju, u porodilištu, nije trebalo uopšte da mi daju bebu, međutim, pošto je i babica bila svesna da je porođaj bio težak, bukvalno je rekla okupljenima u sali, dajte ženi bebu na minut samo da je zagrli. Znači ona je mlada je i bila je svesna da mi treba da zagrlim svoju bebu koju sam rodila upravo i oni su mi stvarno dozvolili da mi bude na grudima taj jedan minut, što je meni sigurno više značilo nego da nije bilo uopšte. I onda su mi je doneli tek nakon dva sata da probam da joj dam da siki, da je vidim, da je slikam, da pozovem koga treba, muža, roditelje. Međutim, ona je, mislim, dovedena, okupana, nahranjena, uspavana, tu nije bilo šanse da ona doji, umorna od porođaja, bebe su inače takođe umorne od porođaja, one zaplaču, idealno je da sike i onda posle toga zaspu. Ja sam nakon, ja dočekala da izađem iz porodilišta, to se odužilo zbog intervencija upravo,
I kada smo izašli, ja sam plakala što meni niko više ne može da uzme bebu. To je moja beba, mi smo došli kući i neće niko da je odvede, da je prepovije, ja ću, odnosno mušće. Niko neće da mi otima dok ona sisa što se dešavalo u porodilištu. U redu, sad je kraj, moramo da je vodimo, nema veze što on u tom trenutku je kod mene i sisa aktivno, to njih ne zanima. Opet kažem, sigurno ima izuzetaka, verujem kako se ko padne u smeni, ali tako se desilo, to jednostavno nije prijatno nikome, ne naročito mami i bebi. A u slučaju porođaja kod kuće nije bilo tog da meni neko nju uzme, da je odvede, naravno, mislim, ona je odmah došla na moje grudi, babica mi je dala istog trenutka. Znači, bukvalno je uzela i pravo kod mene i sve vrijeme je bila kod mene i sikila je, ti prvih sat vremena se nije odvajala od mene. I onda je samo uzela da je izmeri, da zabeleži mere i onda je otišla kod tate da se privikne na tatin miris, koža na kožu takođe. I tačno znam razliku između ta dva osjećaja gde sam prvi put bila uplašena kad god nam neko uđe u kuću da mi ne uzme bebu. Nije sad to, ja znam zdravorazumski, neće meni sve krva, ni mama, niko da uzme bebu, ali to je taj strah koji se vuče neki, aha, oni su mi već uzimali u porodilištu, neću niko da je dira. Dok je drugi put sve to bilo prirodno i jednostavno prirodan splet okolnosti, da i sled događaja da nisam imala nikakav strah, aha, ona je kod mene, ja je podojim, može da je drži tata, može da je drži deka, baka, nebitno, tetka, sve, mi smo kući, niko neće da mi je dira i to ja mislim jednostavno se i pokazalo, rađena je statistika i istraživanja da jednostavno mame koje se porode kod kuće u manjem broju pate od baby bluza ili postporođene depresije, baš zato što nije prekinut taj sled događaj koji treba da se desi prirodno, dok u porodilištu zavisi kako je, sad kako se to kaže, protokoli. Da, kakvi su protokoli. Sramota da bilo ko otme bebu iz majčinih ruku dok beba sisa. Treći dan u porodilištu, ako je bio vaginalni porođaj, pregledaju te da vide sve u redu i da ideš kući. I sad prvo pedijatar pregleda bebu, pa onda ginekolog tebe i meni je stiglo, aha, Dunja je u redu, samo ja da budem u redu, idemo kući, ja javljam mužu jer policijski čas je mora i onda stigne kolima da nas pokupi, da donese sedište, sve što treba. I ja sad čekam svoj red da me pregleda ginekolog i da idem kući, gde ginekolog kaže, a ostala je posteljica, mora revizija. A u tom trenutku Dunja kod mene u sobi, cimerka je čuva, cimerka je već pregledana, njoj pišu otpusnu listu, a meni kažu ne, ostajem još minimum 2 dana sa bebom. I mora revizija odmah, već je, mislim 3 dana, to je već kasno, mora odmah, gde ja dođem i kažem, ali nema ko da mi čuva bebu, i oni kažu, cimerka ti je tamo, ne brini, i ja tokom te intervencije čujem nju kako plače niz hodnik, i jednostavno, kad čujete tuđe dete da plače, vi se uspaničite, to je, tako smo predodređeni po prirodi, da brinemo o mladuncima, bili tuđi ili naši, a tek ako ste majka bebe, koja plače niz hodnik. A da bih ja onda kad me medicinska sestra vozila u kolicima nazad u sobu rekla, jel možete vi meni da date lekove kompatibilne sa dojenjem jer ja hoću da dojim bebu, da bih dobila komentar, ali mi se ovde borimo za vaš život, kao pustite vi to. I sad, da li treba tako reći mami koja, ja znam, ja su se oni borili za moj život u tom smislu, revizija nije mala stvar, mora da se isprati, CRP je visok, upala se desila, to je jednostavno ozbiljna stvar, ali da li baš mora tako da se kaže oštro, da se zapreti, da se jednostavno kaže, aha, beba nije primarna meni u tom trenutku, jeste, ja hoću da je dojim, ne želim lekove koji nisu u skladu sa tim. Mislim, oni naravno znaju šta sme, šta ne sme, da li su mi antibiotike koji smeju, ali jednostavno to nije vam sve jedno. Vi na kućnom porođaju imate jednu babicu koja je sa vama i sve vreme prati vas. U mom slučaju ja sam želela da babica dođe na sam kraj porođaja jer mi stvarno nisam osjećala da mi treba pre, znam kako ide fiziologija porođaja, kako teče porođaj, bili su mi dovoljni dula muž i moja čerkica sa strane, a porođaj u porodilištu jednostavno nema kapaciteta, dosta je porodilja, malo osoblja, gde je jedna babica bila na nas nekoliko, u tom trenutku kad sam se ja porađala, kad su krenuli naponi, nas 3
smo u isto vrijeme dobile napone, gdje je jedna dežurna babica došla kod mene, druga kod kasnije moje cimerke, a doktor je otišao kod treće, jer nije bilo babice da pokrije treću trudnicu, nego je doktor otišao da joj pomogne. Mislim da asistira na porođaju. Ona sad ne može da zna neko, nije ona mogla da isprati kako je teko moj porođaj, da li je bila indukcija, da li je bilo nečega. Mislim, možda ona da pogleda onaj karton, ali nije bila tu, ne zna. Pritom, postoje razne neke, kao što sam rekla, intervencije koje se rade kod nas rutinski, kao što je indukcija, gdje sam ja, kad su me primili u porodilište, to jest kad su me poslali sa odjeljenja na kom sam ležala da mi isprate pritisak u porodilište, kao ti se danas porađaš, ja sva srećna, super, porađam se danas, mora indukcija, ja kažem, ali ja ne želim indukciju, nisam želela indukcijom da se porađam, mora, imaš pritisak, dete je ugroženo, spava i sad vi ste zaplašeni, pa u redu, dete je ugroženo, moram indukciju. Ja sam na indukciju pristala, u redu. Znam loše strane, znam kada se koristi, ali opet kada vam neko preti životom deteta, vi se time ne igrate. Došao je trenutak napona, bila je stvarno divna mlada babica sa mnom koja me je spasla carskog reza, ali koja je videla, ja sam joj rekla da imam napone, ona je rekla ako treba da guraš, gura, ja sam rekla moram da guram, to je to napon, isto išla sam na pripreme, znam šta da očekujem. I ona je naravno okupila, koja je već bio mogao da prisustvuje, manjak osoblja, ali opet nije bila sama sa mnom. Bila je tu i sestra, bila je tu neka doktorka koja je na praksi mlada. Dolazi trenutak kada babica uzima, kaže daj mi makaze, mora epiziotomija. Ja sam znala šta je epiziotomija, prošla sam pripremu, ali nisam želela. I rekla sam, ali ja ne želim epiziotomiju, da bih dobila komentar, mora prvorotka si i cap. I sad, nije vam sve jedno, vi ste rekli neću, to nije nešto što ugrožava moj život, bebin život, da sad je moralo. Pritom, jednostavno, ono, vi odbijete, bez objašnjenja mora prvorotka si, kako je to objašnjenje? Znači, nije, ja znam, u tim trenucima se žuri, nema sad vremena da se objašnjavaju neke stvari, ali kad vam neko otvoreno kaže neću, morate da stanete. A to se u kućnom porođaju ne dešava, kod kućnog porođaja, jer vi sa babicom unapred pređete pripremu, znate šta da očekujete, nijedna od njih ne sprovodi epiziotomiju, osim u tim nekim rijetkim slučajevima kad jednostavno mora. Ali jednostavno kada se desi to prirodno cepanje, desi se, ono brzo zaraste. Zašije se i posle 2-3 dana vi možete da selite, a sa epiziotomijom nekoliko nedelja, minimum u mom slučaju 5 mjeseci je trajalo da ja ne mogu da sedem normalno, a pritom sam rekla da neću. Tako da to je i drugačije jednostavno ophođenje. Ja sam njoj zahvalna, uvijek ću biti zahvalna što nisam završila na carskom rezu, jer to je jednostavno posljednja, postoji nešto što se zove kaskada intervencija, koja obično krene sa indukcijom i to se samo niže i završi se carskim rezom koji vjerojatno nije bio potreban. Ja zamalo da završim cijelu kaskadu, ali nisam stigla dotle zahvaljujući njoj, ali opet oni jednostavno rade onako kako su učeni, kako ih uče i starije kolege, kako uče na fakultetima sprovode epiziotomiju rutinski, a to se jednostavno u razvijenim medicinskim sistemima ne sprovodi ni rutinski i retko kad se sprovodi. Kako je izgledalo dojenje nakon porodilišta i nakon porođaja kod kuće? Ja sam išla inače u savjetovalištu u kojem sad volontiram kao savjetnica za dojenje. Ja sam u prvoj trudnoći kod njih išla da slušam radionicu o dojenju. Žene koje su držale radionicu su sad moje mentorke. I dosta toga sam saznala i bila sam spremna u tom smislu. Informacije kako treba beba da sisa, koliko, kako da je namestim na dojku. Međutim, imala sam epiziotomiju, samim tim ne možeš baš da se namestiš lepo. A zatim i upalu, a zatim bolove u stomaku, u leđima i jednostavno još kad ti donesu nahranjenu bebu ti ne možeš da je dojiš. I sad ja sam znala, aha, moram da radim na količini mlijeka dok sam u porodilištu i sve. Međutim, mi smo imali prvih mjesec dana stvarno izazove da ona nauči da sisa, da ja naučim da je namestim, da mene ne boli ništa, ali to smo prevazišle. A sa drugom bebom je to išlo odmah. Pošto je sisala bukvalno 10 minuta nakon što se rodila,
nije bilo nikakvih nekih problema. Znači, odmah je ušla u tu pravilnu rutinu kako treba da sisa. Ja sam znala šta da očekujem, kako da ispravim, kako da reagujem, ali nije bilo potrebe da ja sad nešto tu posebno radim, što je bilo super. Tu je u pitanju i iskustvo, ali i nekako i znanja, ali i sam porođaj koji je drugačiji, jednostavno nemate problema da sednete, da stavite bebu, nema bola, nema ničega da se štrecate, beba je zadovoljnija pa je opuštenija pa lakše sisa, sve to ima udela u tome. Kada sumiraš utiske, ako bi dala savjet nekoj ženi koja se dvoumi gde da se porodi, koje porođajno iskustvo je bilo bolje po tebi? U porodilištu ili kod kuće? Porođaj kod kuće. Da bi se žena porodila kod kuće, mislim, naravno morate da nađete i babicu i da se sve to jednostavno poklopi, naravno, ali treba da se edukuje, jer kad znamo šta kaže nauka o porođaju kod kuće, o intervencijama, o generalno kako u zemljama u kojima je porođaj kod kuće u ovaj velikoj većini slučajeva, onda nekako se lakše pripremite, aha, biram porodilište ili kuće, pa ako sam u redu, zašto ne bih ostala kod kuće? Naravno, ukoliko je pitanje neki zdravstveni problem kod mame ili kod bebe, hvala Bogu, zato su porodilište i osmišljena da se pomogne na porođajima koji nisu, jednostavno većinski koji nisu u redu, ako je nešto nije u redu sa mamom, sa bebom. Ali jednostavno ako je sve u redu i ako tu postoji makar i minimalna želja da se ostane kod kuće, ja podržavam da se istraži, pa stvarno za nekoga jeste, za nekoga nije, ali jednostavno ne možete da znate dok ne istražite i vidite šta zapravo predstavlja kućni porođaj. Ja, na primjer, sad bih svaki naredni put se porađala kod kuće, naravno ako je sve u redu. I baš jedna drugarica spomenula, ja se slažem sa njom, ljudi misle koji nisu upućeni u tematiku da smo mi sad hrabre što se porađamo kod kuće, a zapravo je kontra. Po mom mišljenju je hrabra žena koja je bila u porodilištu, doživjela neku vrstu traume i zatrudnila je ponovo i vraća se u to isto porodilište. Čak nema opciju, kad su manja mesta u pitanju, nema ljudi opciju kao mi u Beogradu nekoliko porodilišta, pa sad ti, aha, prošli put nije bilo u redu, ne znam, u tom, pa sad ću da izaberem ovo drugo, nego nemaju opciju i idu tamo i meni je to hrabrije kad, znaš, ideš u borbu sa vetrenjačama, ali ideš, nego kad izabereš liniju, aha, mogu da se porodim kod kuće, znam da će sve da bude u redu. Tako da, eto, to je moje mišljenje. Bojana, mnogo ti hvala na razgovoru. Želim tebi i mom drugu Bogiju još mnogo beba. Hvala. Dragi slušaoci i gledaoci, hvala vam što ste pratili još jedan Mary Sotiro podcast. Vidimo se u narednoj emisiji. Ćao!